a sada bih zamolio da uzme učešće profesor dr. Simeon Oka, doajen ove oblasti, dugogodišnji direktor nacionalnog programa energetske efikasnosti i glavni odgovorni urednik časopisa Thermal Science. Izvolite, profesore. Dugo sam se razmišljao da li treba uopšte da dođem, jer kad se pojavim na ovakvim skupovima, više se ne pitam da li sam najstariji, ja jesam najstariji, i pitanje je da li imam pravo da solim pamet ljudima koji su aktivni i koji se nalaze u, da kažem, prvoj liniji neke borbe za nalaženje mesta nauke. Druga stvar zbog koje sam se razmišljao da li da dođem jeste zato što nacionalni program energetske efikasnosti je ugašen pre 3 godine, o njemu se govorio sam ja bar 10 puta i nemam nešto naročito novo da kažem. Izlagali smo rezultate tih projekata takođe 10-ak puta u raznim privrednim komorama, pa se uopšte postavlja pitanje da li ovo moje izlaganje ima nekog smisla. Ali, baš zbog ovoga što sam ovde dole napisao da sam radio u Vinči i to 42 godine, mada u programu piše da sam odgovorni urednik časopisa Thermal Science, ja ipak sebi više pridajem važnosti kao istraživač 42 godine i što osjećam da sve ono što smo za te 42 godine mislili, ne samo mi u Vinči, nego svi istraživači, nažalost, još uvek se nije ostvarilo. Još uvek nauka nema ono mesto u društvu koje smo mi mislili kada smo kao mladi inženjeri se počinjali da bavimo naukom, da će nauka biti ta koja će doprineti tehnološkom i opštem napretku države. To se stalno i o tome se stalno govori, ali više su to reči nego što se to stvarno događa. To možete da dokumentujete i brojkama finansijskim, koliko se ulaže u nauku i koliko se od onoga što je nauka uradila primenjuje. Zbog toga sam odlučio da nešto kažem, jer nije bila mala stvar što smo 2001. godine, ajde da kažem prvo ja i još 20 eksperata iz oblasti energetike, takozvani kolegijum nacionalnog programa, dobili odrešene ruke i dat nam je zadatak da napravimo nacionalni program energetske efikasnosti onako kako mi mislimo da treba i bez mešanja ministara i Ministarstva nauke, osim što nam je ministar tada dao zadatak da što veći broj rezultata bude primenjen. I mislim da zbog toga što smo imali tu privilegiju, je red da nešto danas kažem, jer čini mi se da smo tu privilegiju prilično iskoristili. Navešću nekoliko stvari za koje mislim da smo mi predložili i način na koji smo radili. Mislio sam da budem možda malo više kritičan u ovom izlaganju, ali pošto nisam dovoljno upoznat šta se događalo zadnjih 2 godine sa projektima i u ministarstvu, ako i budem, a nisam u pravu, tim bolje, ispravit će me kolege, a ako sam u pravu, onda to znači da još ima mnogo da se radi na ovim stvarima. O rezultatima najkraće, bilo je u tih 9 godina 7 javnih poziva, realizovano 230 projekata. Posebno bih naglasio da je bilo 46 strateških studija i da su mnoge od tih studija našle svoje mesto kao polazna tačka za izradu strategije razvoja energetike Srbije. Onog momenta kada je posle par godina i Ministarstvo energetike zaključilo da treba da sarađuje sa Ministarstvom nauke, što se ta saradnja, mislim, sada mnogo bolje odvija nego što je to bilo 2001. godine. Učestvovalo je oko 200 istraživača i već sam rekao da smo više puta izlagali rezultate. Ono što mislim da je potrebno istaći o tom nacionalnom programu, a koliko je toga ostalo u sadašnjim projektima i u sadašnjem radu u Ministarstvu za nauke, to neka ocene oni koji
su sada aktivni, jeste da smo mi prvih 8 meseci iskoristili samo na pravljenje strategije. To nismo raspisivali konkurse za projekte pre nego što smo uradili i odredili prioritete u oblasti energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije. Istina, trpeli smo tada kritike od ministra da radimo sporo, ali smo tu strategiju uradili pre objavljivanja bilo kakvog konkursa. I hteo bih da naglasim jednu specifičnost energetske efikasnosti i energetike uopšte. Kada su u pitanju prioriteti i kada je u pitanju pravljenje optimuma. Ne moraju optimumi i optimalna rešenja biti za sve ista. Jedno je kad vi posmatrate interes preduzeća, drugo je kad posmatrate interes lokalne zajednice, a treće je kad posmatrate interes privrede u celini. Ja ću vam navesti jedan primer do koga smo mi došli studijama. Kada je u pitanju kombinovana proizvodnja toplotne i električne energije, po svim energetskim, fizičkim zakonima i analizama, to je najefikasniji način korišćenja energije goriva. Ali, ako posmatrate sa stanovišta jednog preduzeća, pošto je naša električna energija jeftina, njima se ne isplati da prave kombinovana postrojenja za zadovoljenje svojih energetskih potreba. Ali ako posmatrate sa nivoa države, onda je optimalno da se takva postrojenja rade. I sad je na državi da stvori uslove da optimum za državu bude istovremeno optimum i za svako pojedinačno preduzeće. Mi smo o tome vodili računa kada smo radili strategiju za ovaj nacionalni program. Zahvaljujem se profesor Joki. Na iscrpnoj retrospektivi događanja od 2001. godine i naravno ispred ministarstva puno smo pričali na ovu temu i naravno ono što je i profesor rekao i delimo to mišljenje. Da je implementacija rezultata najvažnija, da možda izostaje, ajde kažemo, i privreda i javni sektor i naravno regulativa, ali zbog toga smo se danas ovdje i okupili, pogotovo u ovom drugom delu vezano obraćaju. A sad bih zamolio gospodina Zorana Svizovića, predsjednika opštine Vrnjačke Banje, da nam se obrati. Izvolite. Poštovani organizatori, učesnici ovog skupa, meni je pre svega zadovoljstvo što sam u prilici da vam se obratim i kažem nekoliko reči o onome o čemu vi verovatno najviše želite da čujete, a to je primjena onog što vi radite iz oblasti energetske efikasnosti, a koja je svakoj lokalnoj samoupravi više nego neophodna. Profesor Šumarac je malo pre rekao da je vama potrebna lokalna samouprava, ali ja bih to malo preokrenuo, pa bih rekao da ste mnogo vi više potrebni lokalnoj samoupravi zbog neefikasnosti i velikih gubitaka u energetici koje postoje u svakoj lokalnoj samoupravi, negde manje, negde više. Što je sastav lokalne samouprave ili njeno rukovodstvo ili rad u javnim preduzećima manje stručan, to su energetski gubici mnogo veći. Ja ću ovde izneti mnogo više loših stvari nego dobrih, ne sa željom da bilo koga kritikujem, uključujući i sebe, već pre svega da oni koji eventualno ne znaju ove podatke ih posle ovog skupa saznaju i da pokušaju da pomognu lokalnim samoupravama da ih rešavaju. Evo krenut ću od ulične rasvete koja se tradicionalno besplatno poklanja svim građanima ove zemlje sa nekim vrlo malim izuzecima, iz prostog razloga to je neko da bi se dodvorio građanima jednom počeo da uvodi, svi mi kako smo dolazili nastavili sa tim i evo Vrnjačka Banja je jedna prosječna opština, iako smo mi 250. deo ove opštine, naša nedavna analiza pokazuje da samo zamenom sijalica i uvođenjem štedljivih možemo godišnje da štedimo negde 15 miliona dinara. Pomnožite to sa 250 i dobit ćete cifru na nivou Republike Srbije. To je preko 3,5 milijardi dinara na godišnjem nivou. Da li je to potrebno, ne treba ni pričati o tome, a da li možemo da realizujemo jedan takav projekat, ja mislim da svi zajedno udruženi možemo i uz pomoć države. To je jedan od primera gde nemilice trošimo nešto što smo iz demagoških razloga svi obećavali, niko od nas nema pojedinačno snage da kaže to sad ne može, to je komunalna usluga, to mora da se plati. Jer se svi plašimo da će posledica toga biti gubitak na sledećim izborima.
pa će opet doći neki drugi koji će nastaviti sa rasipanjem energije na isti način. Znači, ovo je problem koji nije samo tehničko-tehnološki, ovo je problem države koja mora da bude ta koja će u tom smislu da jasno stavi do znanja da su neophodne reforme na različitim nivoima, a ovo je jedan od tih nivoa. Mi smo u opštini Vrnjačka Banja možda jedni od retkih koji smo sami zastali sa projektom koji je jako dobar, jako interesantan, a to je zatvoreni olimpijski bazen. Nama je to potrebno je vjerojatno i drugim sredinama, ali ono zbog čega smo mi zaustavili takav jedan projekat jeste bila činjenica da nismo znali šta ćemo da radimo sa bazenom kad ga dobijemo, po cenu i da ga neko nama pokloni, da ga izgradimo, koliki su troškovi njegovog održavanja, odnosno koliki su troškovi energenata za život jednog takvog objekta. Upravo je ta energetska neefikasnost, odnosno problemi u energetici nas stimulisalo da razmišljamo o obnovljivim izvorima energije, pa smo pogledali da vidimo šta to mi u našoj sredini imamo. Mi imamo reku Moravu, koja nema neki veliki naročiti energetski potencijal, ali za našu sredinu svakako značajan. Onda smo došli do druge vrste problema. Ono o čemu je profesor uvaženi pre mene govorio, jesu strategije, jesu dokumenti i jesu uopšte neka planska akta koja su preduslov da bi se neki projekti regulisali. I evo ovo vreme u zadnjih par godina u našoj opštini su potrošena za kreiranje tih planskih dokumenta iz različitih oblasti, pa između ostalog i ovih, i otprilike za jedno mesec dana očekujemo usvajanje prostornog plana na kojima su definisane lokacije na kojima je moguće izgraditi mini hidroelektrane protečne kapaciteta do nekih 6 megavata, ako ja ne grešim. Ono što je generalno problem jeste vrlo malo prisustvo inženjera u lokalnim samoupravama koji učestvuju u vršenju vlasti u politici. Gotovo se na prste mogu izbrojati, uglavnom su to lekari, pravnici, ekonomisti, uz dužno poštovanje, vrlo često ljudi koji tehnički nisu baš obrazovani, pa ne mogu ni da imaju ideju šta je potrebno učiniti. Ne zato što oni to ne žele, nego jednostavno ljudi su iz nekog drugog sveta. Pa evo, danas je prilika da se malo proširi priča uopšte o ovom sektoru energetske efikasnosti u zgradarstvu vezano za zgrade, o potrošnji energije u zgradama, a znamo da nam je taj procenat korišćenja energije u zgradama jako visok i da su neki indikativni ciljevi za budućnost da se taj procenat u ukupnoj potrebi za primarnom energijom skoro prepolovi. Tako da očekujemo u narednih 6 godina značajno smanjenje potrošnje energije u tom sektoru. U tom cilju skoro je organizovana jedna edukacija za energetske menadžere u zgradama, ali pre svega namenjena ljudima zaposlenim u lokalnoj samoupravi, odnosno u opštinama u Republici Srbiji. To je pokrenuo CEDEF i grad Beograd, okupivši jedan broj stručnjaka iz te oblasti, tako da je sama obuka formirana kroz 4 dana tematskih predavanja na temu potrošnje energije u zgradama sa akcentom na potrošnju energije u zgradama javne namene koje su u nadležnosti organa lokalne samouprave. Očekuje se da kroz uvođenje energetskih menadžera u opštinama, u organima lokalne samouprave se uvede jedan sistematičan pristup praćenja energetskih tokova u zgradama koje su u nadležnosti opštine, da se prepoznaju gorući problemi kada je u pitanju potrošnje energije, zastarelo sistema, njihovo unapređenje, tako da energetski menadžeri budu sposobni da daju predloge projekata, da se smanje pre svega gubici koji se na tom polju javljaju i da se kroz sistematično praćenje tih energetskih tokova kroz nekoliko godina podigne nivo energetske efikasnosti u zgradama javne namene u opštinama.